שמות פי. סליט, שפיק. אין שמה. אין שמה, מוי. פורטיץ. Gorano zapali i ovo moje posle. Da, da, ću zapali. Čekaj da. Pišemo vodu tu. Evo, ovaj cvet. Tako, ide stavno već vodio. U subotu. Ne, u četvrtak. Idemo na sahranu anđela, kada Zorica si otide. Zorica. Lepio sam pozdrav i po nju. Da zornicu zakupamo i uče i domo 20 godine kako je deda Danilo, deda ti otišao, moj otac 20 godina kako je umro do juče i domo. Juče 20, a? Juče 20 godina mom ocu je bilo. A baba? Baba je 2016. umrla. I ona je vidjela i anđelu Milenu, a otac na 12. dan kad je Mileni bilo, je umro. On